Misliš da je otišla? Nadajmo se. Devojke, zar vi još niste naučile? Ja nikad ne odlazim. Bežimo. Reci papa da ti nije palo na pamet da povrediš moju devojku. Leone, beži! Ne pipaj je više uši vodu. Čekaj malo. Da si ti zaista duh, ne bi moglo da budeš povređena. Dakle, ovo je sve laž. Suva, oronula laž. Šarica je svetla. Hvala. Sve je ovo laž. Ne, ja sam duh. Ja sam mrtva. Ja sam duh. Ne, nisi. Ja sam duh. Ja sam mrtva, ja sam duh. Jedino što si ti je da si luda. Šarice, da, za sve si ti ovo kriva. Za sve si ti kriva. Da samo nije bilo tebe i tvoje budalaštine, mi bi sada bile najbolje drugarice. Zauvek bismo ostale najbolje prijateljice, Šarice. Zauvek. Ali ne, ti si morala da upropastiš naše prijateljstvo. Morala si! Slušaj, nisam to htjela. Rekla sam ti lepo, možemo ostati prijatelji, ali ti si se razbesnala i ja... Ne, nećeš više nikog povrediti. Leone, ti si moj heroj. Sezona. Biće sve u redu. Leone, dobar si. Ne baš, ali bit ću.